pozdrav svima. Ljudi, ja sam sad srećna, jedan koji će igra u prvoj postavi, da moguće. Pa, brate, nije prazan stadion. Šta seru, prazan je sever. Sever je prazan. Zapad i istok je pun. Luka je trebalo da ide danas u utakmicu, ali otišla jer ja nisam išla. Pa nije da, a Stanko, moj drug, je pička i on je otišao iz dome, slepac, jedan bolesni. Još ste na lajvu, jesno. Povećala. Više ste pobogao, ba brate, studiram ovde gde bi bila iskreno. Bukvalno, ja sam pre dolazila dva puta nedeljno u Kruševac. Dva puta nedeljno? Dva puta mesečno u Kruševac, sad dolazim, daj Bože, jedno mesečno. I kao, ono, jebi ga, brzo. Partizan. Stop. Ja napravio TikTok drugi mesec. Vidi, pa ima ljudi. A peši ga voli, tva nije. Inače, ljudi, imam neki problem. Ja sam u posljednje vrijeme nešto oko počela, stalno se klatim, ne znam šta mi je. Daleko bilo kao da je rahitično, bre, bro. Što neče, ajde kao, okej, u stanu sam, niko me ne gleda. Ali ovako... Što kad sam u kafiću, i onda sam počela tako da se klatim, kao nešto bolesna. Pozdrav, cure, pozdrav. Pozdrav. Mnogo si lijepa. Thank you. Kako poznati Bjanku. Buraz, iskreno ne pojma kako da mu poznaš. Kad te ubode boli, kad izvadi Srbi prvo slovo K zadnje, C rešite, komarac. Bravo. Partizan što... Aj beži bre, da je... Pričaš da je šampion. Znači, evo ga, e sad, ljudi, sad pratim utakmicu. Čale, pazite kako ste, kako se zove ovoga drugarica, Janka se zove. Pravim je Janka. Ljudi, ja sam mnogo srećna što Eraković igra prvu postavu, mi niste svesni sad. Uzmem, brate. Ko to igra, Srbija, Litvanija? Ja ne znam šta da gledam, gledi nas. Jedino upad na Insta. Bolje da ste na tekmi, pa s tobom bi bilo lepo. Pa nabri tri igrača da nisu Vlahović i Mitrović. Eraković, Gudelj, Radonjić, Pavlović. Ko ti još treba? Da li si nekad imala ružnog dečka? Dobre, da. Imala sam, brate. I ako nisi, da li bi želela da imaš jednog takvog? Ne. Evo, da li bi želela, pa, brate, taj ružni mi je volao više nego bilo ko drugi, tako da... To nisu igrači, maši. Ne gleda me da li neko ružni ili... Nisam rekla Radović, nego Radonjić. Gluvi čoveče. Me smarate. To nisu igrači, kaže. Igraju se dve utakmice. Ovoga... Vrati polo mjesto. Koliko ste planirali deca? Tri? Dva. Ako se treći omak, ne jebi ga. Htela bih dve bliznakinje i jedno muško. Šta se pališ? Pa zajebi ti mene da igra sa futbol, zato što se razume. Kriptenu je. Sredi na kup poznavanja za drugaricom bolje. Nema upoznavanja, brate. Znači, ne, ali ja sam sad, ja mislim da sam ja sam svakog brate lika koji prati sport. Devojka koja prati futbol, brate, ono sve se razume. Kao gleda, je. Dobre, krti. Preferiram. Mišljenje Oči Stojanovića, ne znam koji je. Da ga, kako je sladak, jao bre, bože, ali jeste, majke mi je sladak, znači pričao sad o Strahinji Jerakoviću, znači stvarno je sladak, ali ono. Ne znam, što sam radila ovoga i ja, kad bilo zvezdna utakmica, prikazivala sam na ekranu kao igrači, to je futbaleri kao koji igraju utakmicu i mi pričala je Smasher Pass. Smasher Pass? Ne znam ko... Na ovoga bude bezobrazna, ja nikad nisam nekulturna, ja sam samo bezobrazna, tako da ono. Koja je 144. na Vikinoj rang listi reprezentacije Srbije. Ali, znači, ne znam ko je to, ali proti futbol. Rekla sam da nema mišljenja o sobom. Brate, ali Raković nije stvarno smiješ. Dane, hvala Dane. Zato što je kao, on mi je nekako mlad, dobar, jako dobro igra i pritom je bio kapiten u utakmici kada se igrao sa napretkom. To znači da je velika budućnost pred njim, a ja njega jako volim. I pritom što je mlad, 2001. godište je uvijek. I pritom znamo ko mu je glasa for. A znaš? Dodimo line, dodimo liku. Da. Mišljen je Filip. Filip, ja hoću nam prvo godište. Uj, ovo je 16, ko je to? Ne sviđa mi se, peži ga. Ko je to? Ne znam, brate, ne sviđa mi se. Ko je broj 16 ljudi u Srbiji?
Meni se sviđa Vanja Milinković, Savić, vidi kako je ćelav, to je moj tip, bro. Jel znaš, imam bagaj njegov, ne. Samo loše je što futboleri su nežni. Nema ja te futbaleri videla nisam. Šalim se, ja sam moj bivši bio, ali kao... Ne, on je duša, bro. Mislim, kao duša opet po našem je bio.